Hvala. Sad smo na dobroj distanci, pa ću ja skinuti masku. Ja ću se danas probati da približim priču preduzetništva na način iz ugla nas preduzetnika. Hoću reći, ja sam druga generacija, čak i nisam preduzetnik. Znači, preduzetnik je moj otac, onaj koji je osnovao firmu, koji je krenuo ni iz čega i napravio nešto, došao do jedne faze razvoja kompanije, onda smo pokušali da tu kompaniju i korporatizujemo i da napravimo nešto veće i još uspešnije. Ja sam u biti mašinski inženjer, posle toga završio još dve godine leadership programa, znači koji je bio neophodan da bi mogao faktički da upravljam kompanijom koja danas broji 198 ljudi. Ne znam tačno kako izgledaju vaše predavanja o preduzetništvu, ne znam teoriju, ne znam taj deo, ali ću probati da vam ispričam neku priču koju ćete retko gde čuti, retko ćete čuti u teoriji, a verovatno ćete još ređe čuti čak i od firmi koje pričaju o sebi i o samoj kompaniji, zato što su to stvari koje generalno ne mogu da se vide. Znači, svako ko gleda i Termovin sa strane, ne vidi probleme unutar kompanije, ne vidi probleme koji su bile 2000-ih godina, koji su bile 2010-te, ne vidi probleme koje danas imamo. Znači, svi vide onu sliku koju želimo faktički mi da predstavimo. Znači, vi ako pogledate i, ne znam, Apple kao jednu od najuspešnijih kompanija, vi ćete vidjeti samo iPhone i vidjet ćete kako je sve sjajno i bajno, a suštinski nije. Znači, unutra postoji gomila problema koja stoji faktički iza toga. Pitanje se i postavlja zašto i želimo svi da budemo preduzetnici. Iz kog razloga uopšte postoji ta potreba kod čovjeka da bude preduzetnik, ako znamo da 22,5% preduzetnika ili tih mini kompanija ne doživi prvu godinu. Znači, nakon prve godine već propada, 50% nakon 5 godina, dok 10 godina doživi samo trećina kompanija, faktički. Razlozi zašto ljudi žele da budu preduzetnici jeste prvi, imaju utisak da mogu više da zarade ako nešto naprave sami i nešto osmisle. Drugi razlog je srpska metoda koja kaže hoću da budem svoj gazda, što opet se postavlja pitanje jer svi misle da više upravljaju vremenom ako su preduzetnici. Postoji druga strana koja kaže da imate još manje vremena. Znači, vi onda radite 24 sata dnevno. Ne radite 8 sati, nego radite 24 sata dnevno. Treći od razloga je hoću da ja odlučujem i da odluke koje nosim, da jednostavno one budu takve kakve ja želim da budu. I jeste da preduzetnici onda upravljaju svojim biznisom na način na koji oni žele. Jedan četvrti razlog koji isto je veliki i jako bitan jeste taj legacy ili znači nešto što ostavlja, što ostaje ista, ostaje neko nasleđe, nešto što je napravljeno. To jesu stvarno velike stvari zašto ljudi žele da uđu u preduzetništvo, a i ako pogledamo onaj prvi razlog može bolje da se zaradi, da ako pogledamo da je 62% milijardera u svetu, jesu preduzetnici, jesu ljudi koji su sami počeli. Ali isto tako imamo sa druge strane 90% onih koji nisu uspeli u tome. Znači na tom istom putu. Jer ima jedna isto rečenica koja kaže da samo ljudi koji su dovoljno ludi da misle da mogu da promene svet, zapravo i jesu oni koji menjaju svet. Znači, to i jesu preduzetnici. To i jesu ljudi. Međutim, kao što ovdje i piše, pored mog imena stoji CEO, ne stoji preduzetnik. Ja nisam preduzetnik, ja sam druga generacija u kompaniji Termovent. Međutim, u svetu sad postoji nešto što su počeli da zovu, znači imate entrepreneur, ili to je znači preduzetnik, ali sad su ubacili i interpreneur. Na srpskom ne postoji taj prevod, pa ne znam ni kako bi ga preveo, da li kao neki, ne znam, indruzetnik. Znači nešto što je faktički može da bude i druga generacija, ne mora da bude druga generacija, može da bude neko koji je u kompaniji, koji je u menadžmentu kompanije, koji ima sve mogućnosti da upravlja tom kompanijom kao što je, to može da radi i preduzetnik, znači može da donosi odluke, može da menja sistem, može da upravlja inovacijama, može da vidi budućnost, to je entrepreneur. Ali on nije osnivač, on nije onaj koji je započeo celu priču. Tako da je, pored ovoga što kažem da pored mog imena stoji CEO, mogu sebe da smatram i entrepreneurom. Znači nešto što imam ovlašćenja kao i preduzetnik, međutim nisam preduzetnik jer nisam osnovao kompaniju. Znači zajedno, zato ću mi pričati o prelasku sa prve na druge generaciju i o tim problemima, znači zajedno, pored mog oca koji je osnivač, tu je i moj brat, znači mi smo zajedno trenutno upravljamo kompanijom, i suštinski nas dvojica jesmo
intrapreneri trenutno kompanije koju nastavljamo. Neću o agendi, malo ću vam reći o Termoventu, generalno da steknete utisak o firmi i kako je izgledao taj razvojni put Termoventa, znači sa prve na drugu generaciju, jer to je generalno problem kojim se Srbija trenutno sada susreće iz razloga što 90. godina su nastajale sve kompanije. Znači svi preduzetnici i sve danas poznate kompanije u Srbiji jesu nastajale 90. godina. Razlog tome je zato što su 90. godine bile ratne godine, prošle su sankcije, embargo i sve ono što smo imali. Ljudi su tada izlazili iz društvenih kompanija i osnivali svoje kompanije. To su radili kada? Pa prilike kad su završavali fakultet sa 25-30 godina. E sad, nakon tih 30 godina došli su i deca, došli su druge generacije koje trebaju da preuzmu taj biznis. Međutim, retko ko se bavi tim problemom. Retko ko se u Srbiji bavi tim problemom i vidi problem koliki će biti ukoliko niko ne bude preuzeo kompanije koje su nastale 90. godina. Ne mora to da bude druga generacija, ne mora to da budu naslednici, sinovi, čerke, bratanci i slično. Znači, to mogu da budu i profesionalni menadžeri, to mogu da budu i ljudi koji su van porodice. Nije obavezno da upravljanje kompanijom mora da ostane u okviru porodice. Znači, tako da postoje prilike i za sve vas koji ne morate da osnivate svoje kompanije. Postoje trenutno firme koje traže naslednike, traže mogućnost da neko nastavi biznis tamo gdje je on stao i da ga unapredi i da ga podigne na viši nivo. Termoment je osnovan 1993. godine. Osnovao ga je moj otac Dušan Perović. Krenuo je od jedne male mašinske radionice, krenuo je kao instalatorska firma bez vizije kako će Termoment danas izgledati. Znači, danas mi radimo u 20 zemalja širom sveta, bavimo se proizvodnjom opreme koja se koristi u aplikacijama koje su vezane za čiste prostore, znači nešto što je vezano ili za farmaceutsku industriju ili za nanotehnologije koje su danas jako popularne, znači industrija poluprovodnika koja je u velikom rastu. Znači, mi pratimo te projekte i pravimo faktički klimu koja omogućuje da se takvi proizvodi proizvode. Ovdje je izdvojeno baš da je 2005. godine bio prvi projekat u EU. To jeste jako bitno i to jeste prekretnica kompanije, ali on i pokazuje tu preduzetničku upornost. Znači, tu se pokazuje preduzetnička upornost Dušana koji je 2003. godine radio prvi projekat u Hemofarmu. Za Hemofarm ste svi čuli iz Vršca. On je dobio taj projekat da radi u Hemofarmu. Nikada u životu nije znao ništa o čistim sobama, nije znao ništa o klimatizaciji u čistim prostorima, niti o farmaciji, niti bilo šta s tim, ali prosto taj preduzetnički nagon koji on ima u sebi, on je naravno rekao da, možemo. Kao što je i Richard Branson rekao, kaže, prvo ako vas pitaju da li nešto možete, recite da, možemo, a onda vidite kako ćete to da uradite. To je isto i Dušan uradio i to jeste taj preduzetnički pristup poslu. To nije ono kako... To je kako kompanija treba da nastane, ali nije ono kako kompanija treba da nastavi. Zato što kasnije, kako kompanija raste, možete naiđete na velike probleme ukoliko radite stvari koje ne znate da radite. Ali srećom, 2003. smo uradili taj prvi projekat u Hemofarmu. Da bi došao, pošto imate kad radite projekte u čistim sobama, znači onda postoje inspektori koji dolaze iz Evrope. To su evropski inspektori koji rade po GMP normama. I onda oni pregledaju ceo projekat u kojem je kvalitetu urađen i dozvoljavaju, na primjer, da se taj lek proizvodi ili ne može da se proizvodi. Jedan od tih inspektora je bio prezadovoljan poslom koji smo mi izveli te 2003. godine u Hemofarmu i preporučio nas je na jednom projektu u Belgiji. Dušan je odlazio na 18 sastanaka u Belgiju i pokušavao da dobije taj posao, da bi na 19. konačno potpisao ugovor. I tog trenutka kad je potpisao ugovor i kad smo primili avans da trebamo počnemo da radimo posao, tad su nastali problemi. Tad su nastala pitanja, a šta sad? Znači, to je sad taj moment. Mi smo uzeli posao u Belgiji. U momentu u kojem je vizni režim, ne možete pošaljati ljude turističku vizu da u Belgiju da rade, a kamoli da ih pošaljate da rade sa radnim vizama. Međutim, opet kažem, taj preduzetnički duh koji Dušan nosi u sebi, on je uvek gurao stvari. Jednostavno, u preduzetništvu upornost je jedna od najbitnijih stvari. Pored, naravno, vizije i znanje koje morate da imate pokriveno, upornost je jako bitna. 2016. smo zapravo preuzeli kompaniju, brat i ja. Ja sam poslije na mesto generalnog direktora kompanije, a sam proces
promene je krenuo malo ranije. Znači, krenuli smo još neke 2013. 2014. sa promenom cele organizacione strukture. Počeli smo da uviđamo probleme koje imamo, ali tome ćemo isto pričati. Znači, trenutno Termoen posluje u tri divizije. Jedna od divizija je air handling divizija, to je ovo tamno plavi što je ovdje napravljeno. Znači, to je proizvodnja klima komora. Klima komore su uređaji za centralnu pripremu vazduha, koji su čak i danas, onako da kažemo, poprilično popularni u doba korone. Znači, pitanje se uvek postavlja u tržnim centrima da li je vazduh dovoljno dobar, da li je čist, da li je bakteriološki ispravan. Ako uđete u tržni centar, hotel, zatvoren prostor, bilo gde, naišćete na naše proizvode koje u suštini ne vidite jer se oni nalaze ili na krovu ili na nekoj tehničkoj etaži. Oni pripremaju vazduh da bude čist, sterilan i u svakom mogućem smislu adekvatan da može da se udiše. Pored toga proizvodimo čiste sobe, znači to vam je u farmaciji i u nanoindustriji se koriste čiste sobe, tu je gde je potreban sterilan vazduh, gde je čestična čistoća jako niska, znači na jednom mikročipu ne sme da se desi ni jedna nanočestica koja sme da će zasmetati. Mi se bavimo znači klimatizacijom u tom delu. I također inženjering, znači gdje faktički takve projekte sprovodimo u delo i izvodimo do kraja ključ u ruke. Znači od samog dizajna do izvođenja i puštanja i konačno te validacije gdje dolazi neki GMP inspektor i prima taj. Kao što sam rekao, znači mi poslujemo trenutno u 20 zemalja, znači radimo u Evropskoj uniji dosta, znači Belgija, Holandija, Francuska. Pored toga smo radili određene projekte na Bliskom istoku i dosta radimo u Rusiji. Trenutno imamo i neke projekte u Gruziji i svi projekti su generalno vezani za farmaciju i nanoindustriju. Ovo su neki od klijenata koje trenutno imamo. To je bilo ukratko o kompaniji, čisto da biste znali o čemu se radi, ali ću ja više sada pričati o tome kako je došlo do promjene generacije i kako smo shvatili koji su problemi u tom preduzetničkom vođenju kompanije i kako se ide ka korporatizaciji. Ali isto tako je jako bitno da i kad se uđe u korporatizaciju da se ostane i da se ostavi taj preduzetnički pečat, jer to je ono što nosi kompaniju, to je ono što daje energiju. Prvo ono što se dešava jeste stanje bez svesti. Znači sad pričamo negde neka 2010. godina otprilike. U toj 2010. godini mi imamo posla preko glave. Znači dobijamo poslove sa svih strane, zahtevi stižu, pošto smo poznata firma u tome što radimo. Ne biramo posao ni čime se bavimo, ni koji tip posla radimo. Jednostavno, važno je samo da ima posla što više. To je najbitnije u tom trenutku. Profit nam je nizak, znači profitabilnost kompanije je jako niska i pored toga što posla ima preko glave, ali nama je i dalje važno da mi imamo posla. Znači, to je jedino što je važno, ali i sigurno profit jeste veći, međutim, vi ste ekonomisti, pa to ja kažem, to knjigovođe nešto nisu dobro sabrale, sigurno je profit veći, međutim, mi to naravno ne znamo. Profit nije veći, znači definitivno. Problem kad profit nije veliki, onda dolazite na sljedeći problem, a to je da odlaze ključni ljudi, odlaze najbitniji ljudi iz kompanije. Zašto odlaze? Pa zato što neko drugi je ponudio bolju ponudu, zato što mu je ponudio bolji posao. Jer vi sa ovime posla ima preko glave, profit nije bitan. Šta radimo? Podižemo pritisak, sve više i više posla dajemo. Sad se postavlja pitanje da li je iko spreman da radi pod većim pritiskom za manju platu. Mislim, nije niko, naravno. A mi podižemo pritisak, a ne povećavamo ljudima zarade i ništa ne radimo po tom pitanju. Ali jednostavno imamo utisak, ja to kažem, to je stanje bez svesti. Znači mi dalje imamo utisak, ima posla preko glave, sve je super, nije bitno što nam odlaze ljudi. I onako smo bez njih radili, možemo bez njih i dalje i to je sve okej. U tom trenutku planiranje je glupost. Znači niko ne može da kaže da može da isplanira šta ćemo mi imati za godinu dana, gdje ćemo biti za tri godine. Znači to nema nikakvog smisla uopšte na taj način razmišljati i prosto iz tog razloga niko ništa ni ne planira. Mislim, nemamo vremena time ni da se bavimo. Ne ulažemo u ljude. Naravno, zašto bi ulagali u ljude? Zamislite, uložimo u čovjeka i on nam napusti kompaniju. Mislim, to je prosto problem kojim ne želimo, što bi se rekao, ako nam odu iz firme, džaba smo bacili pare. Koristimo firmu, znači mi kao vlasnici, koristimo firmu kao ličnu banku, znači prosto jednostavno ako nam treba nešto, mi platimo to preko firminih kartica, sve to imamo utisak kao da se novac nalazi u nekom cloudu, mislim, i to je problem, a o problemima se ne diskutuje jer imamo previše posla i ne možemo da se bavimo problemima. Znači jednostavno to je splet okolnosti koji se dešava
I za sve što se dešava u firmi mora neko od vlasnika da se pita. U tom momentu Dušan je glavni i najviše se njegova reč čuje, ali pored toga i brat i ja, ako on nije tu, onda mi ovo odlučujemo, niko drugi ne može ni o čemu da odlučuje. Tad već negde 2010. 11. 12. sad ne mogu setim tačno godine, ali otprilike negde buđenje svesti, znači počinjemo da uviđamo da određeni problemi postoje. Organizujemo sastanke, pokušavamo da se organizujemo, pošto smo svi radili sve stalno, non stop, ali ne možemo da se orijentišemo, znači jednostavno ne možemo da napravimo strukturu, zato što imamo određene ljude, mi strukturu u firmi, hijerarhijsku strukturu koju hoćemo da napravimo unutar kompanije, pokušamo da pravimo tako što znamo šta čovjek, znači Pera zna da dobro crta, projektuje, pored toga zna i da popravlja štampača koji je crkao, pa će da napravimo funkciju u firmi koja se zove projektant mašinskih instalacija, a pored toga će i da popravlja štampače. Otprilike na taj način razmišljamo, naravno da to nije dobro. Hoćemo da počnemo da pišemo procedure unutar firme, da znamo prosto ko šta treba da radi i na koji način da radi. Međutim, shvatamo da nam treba neka procedura da bi uopšte napisali proceduru. Mislim, jer ne znamo način na koji uopšte da napravimo bilo kakvu proceduru. Uviđamo da mali poslovi koji u tom momentu dolaze, znači pošto poslovi dolaze sa svih strana, poslovi koji su mali, koji su komplikovani, prave nam probleme, ali i dalje imamo utisak da ne smemo da odustanemo ni od jednog posla. Svaki posao moramo da dobijemo. Sve što nam se ponudi, mi pokušavamo da i taj deo posla dobijemo i da prosto nekako imamo utisak da i tu nešto ostaje, i tu se nešto zarađuje. Međutim, to je naravno sve pogrešno. Kad smo već videli da nam neki ključni ljudi odlaze, onda nasumično, onako na osjećaj određenim ljudima koji su nam dopadljivi, koji nam deluju da su bitni za firmu, isplaćujemo neke određene bonuse, međutim ne postoji nikakva bonus šema, ne postoji nikakav sistem nagrađivanja, ne postoji ništa čime mi zaista možemo da merimo uspešnost bilo kog zaposlenog unutar kompanije, a naravno ni ovih ključnih ljudi koje imamo. Ovo je isto vrlo bitna stvar, znači mi u tom trenutku shvatamo da ne možemo samo nas trojica da se pitamo za sve, ali prosto evo sada dozvoljavamo da određeni zaposleni mogu da daju predlog. Mislim, to je stvarno maksimum koji otprilike je svaki preduzetnik spreman da da svom zaposlenom. I u 90% preduzetničkih kompanija u Srbiji ćete naići baš na ovaj problem da za sve se pita vlasnik kompanije. I onda niko ne želi da radi u takvoj kompaniji. Počinjemo da pratimo troškove, ne koristimo više te firmine kartice kao vlasnici da bi jednostavno probali da uhvatimo negde, da otprilike znamo koliko nam je zaista trošak unutar firme. Jer vi imate utisak da neko kao da te poslove koje ugovaramo onako lopatom pare ulaze u firmu, tako isto lopatom izlaze iz firme. Znači, nema nikakvog praćenja troškova. Znači, prosto stihijski pare odlaze i izlaze iz kompanije. Ono što je jako čudno, ali to se dešava u 90% srpskih kompanija, jeste da proizvod koji proizvodimo, mi ne znamo koliko nas košta. Znači, mi prodajemo proizvod tako što znamo otprilike neku tržišnu cenu, znamo da smo tu negde sa konkurencijom, ali mi ne znamo koliko je cena koštanja. Ne znamo da sračunamo cenu koštanja, ne znamo šta ulazi u cenu koštanja. Mislim, sigurno je da ste to na fakultetu učili i radili, ali mi to ne znamo. I to ću da vam odmah kažem da 90% srpskih kompanija ne zna. Iako ću vam reći da znaju. Ovdje samo mala digresija, znači ovo je jedan dijagram na kom možete da vidite kako izgleda razvoj svake kompanije. Znači, ovo je generalno životni ciklus Isaka Adižesa i on to objašnjava na ovaj način. Znači, prvo je kada počne kompanija, u stvari ne kada počne, ovo što piše ovdje udvaranje, to je moment u kojem vi želite da ostvarite, da napravite neku firmu. Želite da osmislite neki novi biznis i onda ide taj deo udvaranja. Znači, firma još uvijek ne postoji u toj fazi. U toj fazi vi imate lepu ideju i onda idete kod brata, sestre, mame, tetke, vamo, prijatelja, pričate svima o vašoj ideji, prosto pokušavate da dobijete verifikaciju toga da je to nešto što radite kako treba i najčešće se to završi ovom crvenom tačkom koja se zove flert. Znači, to je bio je samo eto, neki flert i u tome ništa se nije desilo. Međutim, ono što je, ako vidite ove linije koje postoje, ima kao deo što je malo isprekidan,
To je deo koji kaže, to je težak deo. Znači, moment između udvaranja i ovog doba povoja jeste deo u kome jeste problematično. Znači, to je to. Od tog momenta da ne bude flert, nego aj stvarno da osnovim kompaniju. Znači, ne veze, osnovali ste kompaniju. Prvo što radite, zapošljavate sebi bliske ljude, najboljeg prijatelja, kuma, brata, sestru, znači ljude kojima verujete, okružujete se njima i to je doba povoja. Znači, to je moment u kojem vi osnivate kompaniju i sada najčešće i to ne uspe, jer to je onih 22,5% koji ih u prvoj godini ne uspe. Međutim, ako uspete i prođete tu prvu godinu, onda ulazite u fazu go-go-a i ono što smo mi bili te 2010. 2012. godine, to je da posla imate preko glave, da mislite, imate utisak da ste neuništivi, međutim, ako pogledate svoje financije, to je katastrofa, cash flow je nikakav, profit je nikakav, ljudi napuštaju kompaniju, znači fluktuacija zaposlenih užasna, mnogo problema, ali vi imate posla, imate da je to sve besprekorno. Znači, to je taj go-go i onda ide ta teška faza, još teža možda od doba povoja od udvaranja ka doba povoja, znači je put ka adolescenciji. Znači, ovo što vam ja i pričam i jeste taj faktički put ka adolescenciji i to je ono gde se termoment trenutno nalazi. Znači, mi smo taj put prošli i to je zaista jako težak i bolan put. I sve kompanije u Srbiji koje u tome uspeju, ovaj dalji deo ide nekako lakše. Znači, on je naravno da i danas postoje ogromni problemi i da danas postoje sve muke i izazovi koji se tu pojavljuju, ali je taj deo od go-go-a, znači od te faze gde pogotovo preduzetnici imaju utisak da su neuništivi, da su i najpametniji i da sve znaju što treba da znaju, to je moment gde treba sigurno nekih 5 godina rada sa stručnjacima da bi se došlo do adolescencije. E onda posle ovog buđenja svesti, ovo je bila sva mala digresija o životnim ciklusima da bi vam samo približio o čemu pričam, ali posle buđenja svesti, faktički, kad se počnete da se osvešćavate oko svih tih problema koje imate, onda dolazi to nešto sam ovdje nazvao šamar, znači neko kao da vas probudi, kao da vam da da vas ošamari i kaže ljudi, vi imate problem. Vi imate problem koji morate da rešite. Znači, počinjemo da merimo troškove. Uspevamo, znači već sad zapošljavamo finansijskog direktora, ekonomistu, čovjeka koji uzima i pogleda sve i kaže curi na sve strane. Ovo mora nekako da se zatvori, mora da vidimo da napravimo neke budžete, moramo nešto da smislimo. Shvatamo da ne možemo da nacrtamo tu organizacionu strukturu koju želimo da imamo, jer svi rade sve, znači sve je potpuno pomešano, a shvatamo da ne znamo da napišemo ni proceduru za pisanje procedure, jer ne znamo u toj našoj organizacionoj strukturi ko treba da napiše tu proceduru. Znači, to je potpuni kolaps. To ovako, mislim, sad kad vam pričam, vama izgleda kao da se to nigde ne događa, to se događa u svakoj kompaniji. Znači, u svakoj kompaniji koja ide od početka, pa dolazi ovdje da evo dok smo mi došli, prolazi kroz sve ove probleme o kojima ja sada pričam. I ono što je bitno jeste da znate da ukoliko osnivate svoju kompaniju, kroz ovo morate da prođete. Samo ako imate sreće da kroz to prođete malo brže, da malo brže shvatite probleme koje imate, da budete svesni da ih imate, bit će vam lakše. Onda tu uviđamo zaista da što više posla imamo, da nam donosi više problema. Znači, pogotovo tih malih projekata, malih poslova koji zahtevaju ogroman angažman ljudi. Znači, ogroman angažman bitnih ljudi, ogroman angažman dobrih projektanata, dobrih inženjera koji imamo unutar kompanije. Mi njih trošimo na male i sitne projekte gde se oni potroše, kaže vam, pritisak je veliki, a na kraju ne možete da adekvatno platite ljude, zato što nema dovoljno zarade. Onda dolazite do još većeg problema. Shvatate i vašu cenu koštanja proizvoda i onda shvatate da više niste konkurentni na tržištu. Znači, jer ako uključite sada sve troškove u svoj proizvod, vi shvatate da to više nije konkurentska cena. Shvatate da na tržištu postoje firme koje mogu da idu ispod vaše cene, da vi sa vašom cenom suštinski ništa ne zarađujete i onda morate da nađete način kako da promenite sam proizvod, kako da smanjite tu cenu koštanja. Kako da, jer već čuo sam bio jednom na nekom sastanku, na neki tender je trebala da izađe jedna firma i sad finansijski direktor te firme je došao i rekao vlasniku firme, kaže, sad kad smo sve sračunali, ovo je cena kojom bi mi trebali da izađemo. On kaže, pa ti kad mi sračunaš sve troškove, nama se ovo ne isplati da radi. Kaže, pa naravno, mislim, to i jeste problem, zato što ljudi ne uključuju sve troškove
koji se zaista nalaze u proizvodu, u usluzi, u bilo čemu. Znači, svi zaboravljaju gomilu stvari. I isto je problem zato što kad radite te male projekte i stvari koje ne trebate da radite, onda kvalitet proizvoda, kvalitet usluga, kvalitet svega pada. Znači, vi manje zarađujete, gubite ljude, gubite klijente, jer im ne dajete više ni kvalitet, ni proizvoda, ni usluge koje ste trebali da im dajete. Znači, vi ste do tog momenta i bili efektivni, ali niste bili efikasni. Znači, kad ste efektivni, to znači da su bar klijenti zadovoljni. Vi postižete rezultat koji trebate da postignete, a efikasni znači da ćete i to raditi sa što manje energije i što lakše izvesti to nešto, znači ako dajete uslugu ili pružate ovaj proizvod. U svakom slučaju, u ovom momentu više nismo ni efektivni, a ni efikasni. Dolazite do zaključka da morate da delegirate. Ne možete više sve sami da radite, to ću reći, ne možemo samo nas trojice da upravljamo celom kompanijom, ali delegiranje loše definisanih zadataka je stvarno katastrofa. To je najgore što možete da uradite kad onda još date nekome nešto da uradi, a niste mu ni objasnili ni šta treba da uradi, ni način na koji treba da uradi, niti bilo šta. Znači, to je... I onda tu počinjemo da shvatamo da to zaista više tako ne može i dolazi faktički, da kažem, do depresije. Znači, u momentu, to se dešava 2014. godine, da kogod pogleda Termoment sa strane, kaže sjajna kompanija, kao što je i danas, hvala na najavi, super kompanija, a unutra katastrofa. Tako da, tog momenta shvatamo da nam treba stručna pomoć i pronalazimo čarobni štapić. Kako volim da ga nazovem čarobni štapić, zato što tražimo konsultantske kuće koje će doći i pomoći nam da izađemo iz problema u kojem se nalazimo. Jako i jeste bitan moment da preduzetnici budu svesni da ne mogu sami da reše probleme koje imaju. Znači, i vi ako ste bolesni, odlazite kod doktora i doktor vam pomaže da prepiše vam određene vitamine ili lekove i vama bude bolje. Znači, isto se dešava u kompaniji, samo što preduzetnici ne žele da priznaju sebi. Imate i super je knjiga What got you here won't get you there. Ili ono šta vas je dovelo ovde neće vas odvesti tamo. Problem kod preduzetnika jeste što oni misle da ukoliko sam ja već doveo kompaniju do ovog nivoa gde sam je doveo, zašto bi bilo šta menjao, zašto bi bilo šta promenio, nema razloga. Jednostavno, kompanija će nastaviti istim putem. Pogotovo kad dovedete nekog konsultanta sa strane preduzetniku, on će prvo da ga pita zašto ti nisi napravio ovakvu dobru kompaniju kao ja, ako si došao ovde da mi pametiš i da mi pričaš kako trebaju stvari da se vode. Tako da je... Glavno je da se odlučite i da shvatite da jednostavno sami problem ne možete da rešite i da morate nekoga da pozovete u pomoć. Mi onda pokušavamo da nađemo konsultantsku kuću i naravno biramo konsultantsku kuću koja ima najveći čarobni štapić, znači koja najviše stvari obećava i najviše stvari omogućava u našem daljem razvoju i rastu. Odmah kad smo počeli sa njima da radimo, sve delo je vrlo jednostavno prosto. Znači, tog trenutka mi smo pričali sa tom kućom. Oni su nam rekli da će taj proces trajati otprilike nekih 3 godine. Međutim, to ne traje 3 godine. To traje minimum 5 godina. Kad su nam rekli 3 godine, razlog da su nam rekli 3 godine jeste taj zato što da su rekli 5, ja bi im prvi odmah rekao nećemo s vama da radimo, vi ne znate ovo da radite. I ove 3 mi je delovalo potpuno suludo da to ne može da bude 3 godine, to ćemo mi raditi za godinu dana, ne znamo šta priča, to ćemo mi brzo da završimo i samo šta, uradimo organizacionu strukturu, sredimo budžete i rešili smo sve probleme. Međutim, ne, to je proces koji, kažemo, od go-goa do adolescencije je minimum 5 godina. I to kogod bude rekao da može brže, nije moguće. Moguće je možda za neke možda malo manje kompanije, ali računajte da je 5 godina realan period. Znači, sve što treba da uradimo jeste da nacrtamo organizacionu strukturu. Kad napravimo organizacionu strukturu, dopišemo radna mesta svakog zaposlenog i svako zna šta treba da radi i rešili smo problem. Znači, to je tako zvuči lepo, ali suština priče je da čarobni štapić ne postoji. Ne postoji čarobni štapić, jer kad kažem ne postoji čarobni štapić, ne mislim da ne treba da pozovete konsultantsku kuću koja se bavi organizacijom kompanije, nego neće sama da se desi. Znači, ne može ništa samo da se desi u kompaniji, ne može niko sa strane da dođe i da kaže ovo treba da uradite tako i okrene se i ode. Znači, to je proces u kome mi moramo da budemo u potpunosti uključeni. Znači, moramo apsolutno svakog dana da živimo taj proces i da živimo te probleme
koji se u tom trenutku dešavaju. Sve to što nam predlaže konsultantska kuća, da, mi to treba da uradimo, ali to se neće samo desiti. Zato kažem, ne postoji čarobni štapić. Znači, morate da zapnete i da prihvatite te promene koje trebaju da se desi. Problem jeste što u startu postoji motivisanost kod svih zaposlenih. Međutim, kad napravite organizacionu strukturu tako, ne pravite organizacionu strukturu prema ljudima. Pravite je prema potrebama firme. Kako je pravite prema potrebama firme? Pa prvo i osnovni i glavni dokument koji treba jedna kompanija da ima jeste misija. Kad su došli i pričali mi da mi trebamo da imamo viziju, misiju, strategiju, nekako to mi zvuči onako baš, mislim, zvučalo. Zvučalo mi je kao neka, ne znam kako bi opisao, ali jedan onako glup dokument koji apsolutno ničemu ne služi. Međutim, nije tako. Znači, misija je glavni upravljački dokument svake kompanije. Znači, svaka kompanija koja hoće da ima budućnost i želi da vidi gde želi da bude, ona mora da ima jasno napisanu misiju za naredne minimum 3 godine, poželjno 5, a velike korporacije imaju 10 i više godina unapred napisane misiju. Čemu služi misija? Pa misija nam određuje, znači da, mi želimo, znači Termoment u ovom trenutku želi da bude balkanski lider u isporuci klima komora. Ok, to hoćemo da budemo za 3 godine. Iz misije nam onda sledi šta želi, kakva nam organizaciona struktura treba da bismo to uspeli. Prvo pravimo ciljeve i onda odatle pravimo organizacionu strukturu. Znači šta nam je potrebno? Ako želimo da budemo regionalni, balkanski, evropski, jugoistočni, bilo šta odredite da je vašoj misiji, to vam određuje strukturu. Određuje vam da li ćete imati predstavnika prodaje u Grčkoj, u Belgiji, gde želite da budete. Znači, prosto morate da predodredite ono, naravno, misija nije željogram. Nije nešto što pišete u smislu mi bi voleli to. Nego budimo realni. Znači, daj da vidimo gde se zaista nalazimo i gde možemo da budemo za 3 do 5 godina. Nakon toga se pravi organizacijska struktura koja odgovara misiji. Ali problem te organizacijske strukture je što je onda napravljena tako da ne odgovara svim zaposlenima i onda dolazi do problema unutar kompanije. Jer u toj organizacijskoj strukturi nema mesta za sve da budu svi menadžeri. Ne mogu svi da budu na odličnim pozicijama. Pritom ni ne zaslužuju svi da budu na tim pozicijama. Problem i jeste kada onda trebate i da napišete i opise radnih mesta za svakog od zaposlenog. Onda uvek imate problem, prvo traži ogromno vreme, drugo treba da razmišljate o svim stvarima koje taj zaposleni treba da radi i problem je kada počnete da pravite i da radite po jasno definisanoj organizacionoj strukturi i jasno definisanim opisima radnih mesta, onda imate problem da zaposleni prosto mogu da koriste to u smislu da kada je negde, da kažemo, lopta padne na liniju između dva igrača. U odbojci je normalno da jedan vikne, kaže ja, i uzme loptu. U poslu nije tako. Onda svi kažu, ovo nije moj deo posla. Zato što u mom opisu to ne stoji. Znači, u biznisu je drugačiji u odnosu na sport. U sportu svako kaže, moja lopta. Ovde niko ne kaže. Svi kažu, ovo nije moja lopta. I to jeste problem pisanja opisa radnih mesta. Ovako nekako na kraju je izgledala organizacijska struktura Termoventa kada smo napravili. Znači, radili smo po 3 profitna centra, imali servisne centre, podršku i sve ostalo što je potrebno. Ono što dolazi kao konačno svest jeste da faktički zaposleni počinju da shvataju važnost organizacijske strukture i zaista počinjemo da funkcionišemo prema istoj. Znači, da jednostavno se zna ko kome delegira posao, ko je nadređen kome, ko daje kakve instrukcije i sve ostalo što je potrebno. Konačno imamo i način kako da pišemo i procedure i odluke unutar kompanije. Znači, koliko je ono bilo smešno, nekada 2010. godine nismo znali ni ko to treba da radi, ni način na koji treba da radi, danas znamo kako to radimo. Selektujemo poslove po tipu, veličini i onome zaista čime se mi bavimo. Znači, mi smo 2010. radili apsolutno sve projekte koji su bili vezani za klimatizaciju, grejanje i hlađenje. Ne samo ni ventilaciju da smo bili tu vezani, nego ako vidite ovde radijator i ovo, i to smo radili. Znači, prosto sada selektujemo poslove po tipu posla koji radimo. Znači, ne bavimo se radijatorskim grejanjem, ne bavimo se ventilacijom standardnih objekata, bavimo se samo proizvodnjom opreme za sve prostore, ali sam inženjering i izvođenje radimo isključivo u farmaciji i nanoindustriji.
I to je jako bitno, to je velika prekretnica onog momenta kada smo prestali da proizvodimo razne tipove proizvoda koje smo nekada proizvodili. Znači, nekada smo imali različite tipove ventilatora, kalorifera, svega svačega. I kada smo odlučili da smo najbolji u tome u proizvodnji klima komora, to je napravilo veliki iskorak. Znači, morate da se odredite na određen, fokus je jako bitan. Fokus u uslugama koje ćete davati i fokus u proizvodima koje ćete praviti. Vratit ću se opet na početak sa priče o Apple-u. Ne znamo kako izgleda unutra Apple, to naravno, ali vidimo s polja jedan iPhone. I vidimo s polja jedan možda najbolji telefon koji danas postoji. Zašto? Pa zato što imate, sad imaju 4-5 modela, u jednom momentu su imali samo jedan model. Dok je, ne znam, Samsung izbacivao u tom momentu po 30-40 modela, oni su imali jedan jedini model. Znači, to je fokus na jedan proizvod, fokus na ono u čemu si najbolji. Ono što je jako bitno, to je da smo odvojili jedan deo inženjera koji se više ne bave operativno poslom, ne bave se više problemima šta se dešava na kom objektu, šta se dešava na kom gradilištu, operativnim stvarima. Oni prosto sede u izolovanoj kancelariji, u izolovanom prostoru. To su razvojni inženjeri koji danas razvijaju stvari koje ćemo mi koristiti u narednih 3 ili 5 godina. To je najbitnije. Znači, svaka kompanija ako želi da napreduje, mora da odvaja novac i sredstva za razvoj. Ali to opet ne možete da radite u slučaju da nemate jasno sređene budžete, da nemate sređenu strukturu, da nemate sređene nadležnosti, ovlašćenja i odgovornosti zaposlenih. To ovako kad opet se gleda, ljudi kažu pa mi ćemo da napravimo razvoj, ali vi ne znate s koliko novca raspolažete. Vi ne znate s koliko novca raspolažete narednih 3 ili 5 godina da biste mogli danas da uložete novac u razvoj. A to je jedini način da možete da napredujete. Tako da te 2016. faktički 2017. mi prvi put pravimo budžete, pravimo i planove prodaje koje nismo imali i u koje se, što je najbitnije, uklapa cena koštanja našeg proizvoda. To je naravno ključno u celoj priči i ono što sam rekao bio na početku, čemu služe planovi, šta će to je glupost, ko može da zna šta će biti za godinu dana i koje ćemo poslove dobiti, neverovatno je, ali danas znamo. Nevjerojatno je da već imamo plan za 2021. do kraja 2021. Čak i nešto malo znamo šta će se dešavati u 2022. Na tragu smo svih projekata koji dolaze, na tragu smo svih poslova, na tragu smo svega. Znači, jednostavno, potpuno drugačijim načinom počinjete da upravljate kompanijom zato što imate planove. Znači, svako ko nema plan u narednih godinu dana šta će se dešavati, on luta. On prosto ne zna gde se nalazi i on ne može onda da odvaja sredstva ni za razvoj, ne može da odvaja sredstva za razvoj ljudskih resursa kao jedan od najbitnijih elemenata kompanije da bi se razvijala, a to je zato što je najbitnije ulagati u ljude. Znači, bez dobrih i kvalitetnih kadrova nema napretka, ne može da se ide napred. I ono što je naravno bitno i što je krvotok svake firme jeste stabilan cash flow, znači i to smo uspeli da ostvarimo i to je to što kažem konačno je došlo do te svesti. Ono što je bitno za svaku kompaniju jeste da ima konstantna ulaganja. Ne može da se, kažemo, ove godine smo završili sa ulaganjima, napravili smo novu proizvodnu halu, tu stajemo. Ne, nema stajanja, znači ulaganje je konstantno. Konstantno se profit kompanije vraća zato što vi morate da učestvujete naravno u svakoj investiciji koju imate. Stalno se to vraća u kompaniju i to je prosto, da kažemo, investiciono ulaganje u nove mašine, u nove pogone, u alate, u softvere danas koji se koriste. Znači, sve više i više upotreba softvera. U robotizaciju određenih procesa morate da ulažete konstantno zato što cena rada skače, naravno. Artificial intelligence sve više i više zauzima primat u svakoj industriji, nebitno u kojoj se industriji nalazite. Tako da sve te alate morate da koristite, a to traži određena ulaganja. Ali najbitnije ulaganje zaista koje mislim da još dugi niz godina će ostati kao najbitnije jeste ulaganje u ljudski kadar. Jeste ulaganje u ljudski kadar. Ono što smo mi uspeli jeste da je od 2015. pa evo danas do 2020. godine, znači u ovih 5 godina, da je prosečna plata u Termomentu porasla preko 100%. To je jako bitan podatak jer je to nama omogućilo da imamo dobre inženjere, da imamo dobre ekonomiste, dobre pravnike. Svaka funkcija koja nam je potrebna u firmi, mi smo trenutno zadovoljni njima. Naravno, tu uvek može da bude i bolje.
I to je jedini način da kompanija raste i da može da se razvija, jeste da se ulože konstantno u ljudski kadar. Nije samo plata jedini uslov da bi ljudi bili zadovoljni, da bi dolazili na posao srećni. Potrebno je i da postoji energija u kompaniji koja je dobra, da čoveku nije teško i naporno to što radi, da se osjeća zadovoljno na poslu, da ambijent u kom radi, kancelarija, sto, stolica, laptop i sve ono što čini njegovo okruženje mora da bude lepo i prijatno za rad, jer ako pogledate realno, kada budete završili fakultet i počeli da radite, više ćete vremena provoditi na poslu nego kući. I zato gledajte da ambijent u kojem budete sutra radili bude lepši nego što vam je kući. Jer više vremena ćete provoditi tamo. To je sigurno. Ono što je naravno isto bitan vitamin firme jeste prodaja. Morate da imate vrlo jasno definisanu strategiju prodaje da bi isto kompanija mogla da napravi, ali sve to zajedno čini jednu organizaciju. Ova slika je prošle godine smo imali team building u našoj fabrici. Tad smo imali nekih 130 ljudi, danas već imamo 198 ljudi na današnji dan. Ono što može da se sumira jeste da promena je moguća, znači može kompanija da napravi iskorak i kažem vam, iz preduzetništva mi idemo ka korporatizaciji kompanije, ali preduzetnički duh mora da ostane. Znači, preduzetništvo je jako bitno jer mnogo korporacija i jeste propalo iz razloga što su se previše korporatizovali i postali su birokratske kompanije, gde sve prolazi kroz proceduru, gde sve mora da ima, sada popularne reči, compliance mora prođe jedno, drugo, peto potpisivanje. Znači, mora negde da se ostavi deo preduzetništva. To je jako bitno da u kompaniji ostane, jer to je ono što daje energiju, to je ono što daje ljudima volju da rade u takvoj jednoj kompaniji. Gde god imate previše procedura, gde morate da biste se bilo kome obratili formalno ovako, onako, tu prestaje volja onda za radom. Znači, tako da promena iz preduzetničkog ka korporaciji jeste dobra, ali preduzetnička energija mora da ostane unutra. Ono što kažemo, nema čarobnog štapića, upornost, energija i vreme koje se ulože u kompaniju je jako bitno. To je ključno, to je preporuka svakome ko će sutra biti preduzetnik ili će sutra možda biti na poziciji ne entrepreneura nego intrapreneura. Znači, ista je stvar, nebitno da li ste osnivač kompanije i ako dođete u neku kompaniju, dajte sebe, dajte vreme, dajte energiju, dajte sve ono što možete i to će se sigurno dugoročno isplatiti. A ono što sam rekao za ljude, Richard Branson je, malo pre sam ga isto pomenuo, ali isto je jako lepo rekao, kaže obučite ljude dovoljno dobro da mogu da odu, ali se ophodite prema njima dovoljno dobro da ne žele. Znači, dajte ljudima sva moguća znanja koja mogu da imaju, šaljite ih na kurseve, unapređujte njihova znanja, nek budu sve bolji i bolji, ali budite prema njima na taj način se ophodite kao kompanija da oni ne žele da odu, da ne žele da napuste kompaniju. To je jako bitan moment. Uvek su promene potrebne. Znači, promena je nešto što je jedino što se konstantno i što se stalno dešava. Znači, oko nas se konstantno promene dešavaju i one traže rešenja. I ta rešenja koja dolaze jesu, faktički izazivaju veliki bol. Ono što treba vremenom da se nauči jeste da se prihvati taj bol i da samo budemo uporni u promenama. Jer promena koja je evo nastala svima jeste takva da danas je stanje korone, jer može neko to da promeni, ne može. Znači, mi mora da se prilagodimo tim promenama. Znači, firma mora da se prilagodi tim promenama. Da li je bolno, jeste. Da li je potrebna upornost za te promene, jeste. Znači, tako da stvari koje se dešavaju jesu da ćete imati konstantan problem sa promenama. Stvari se menjaju nevjerojatnom brzinom, nebitno je od korone. Znači, kogod se nije prilagodio, što sam malo prepomenuo, nekoj robotizaciji procesa, drugi će ga prestići. Konkurencija je tu faktički iza ćoška uvek i čeka svaku vašu slabost. Tako da to je ukratko bilo to. Koliko ima pitanja, tu sam vrlo rado da odgovorim. Hvala.